Znači, ovo je naša zastava. Stara zastavica, stara puškica, oko 40 godina. Čija je početna brzina, kada je kupite u fabrici ovu sada novu, između 120 i 130 metara u sekundi. Ja mislim da je malo više, ali ajde, ako ti tako kažeš. Mi smo pokušavali da je pojačamo na razne načine, nije nam uspevalo, možda smo nekad ugurali do 140. A sada smo uzeli pojačanu oprugu, odnosno dve opruge. Jednu dugačku, normalnu oprugu za zastavu, i jednu širu oprugu u koju se ova tanja opruga ubaci. I to ništa ni mi nismo budžili, nego smo kupili da, tako u Magnumu, je... Jagodinskom Magnumu, naručili tu oprugu. Bilo je teško nabiti oprugu u pušku i urodilo je plodom, jer ova zastavica sad ima negde oko 185-190 metara u sekundi. Da, to je bilo po merenju dok nisam razbio hronu. Ispomijena terasa. Sada ćemo iz ove zastavice sa optikom uvećanja 4 puta, fiksnim uvećanjem 4 puta, gađati limenku piva od pola litra na 92 metra. Znači, da. Baš izazov za ovu puškicu. Odnosno, oko 100 jardi, ajde. Da. Znači, 100 jardi. Mislim da to nikad niko nije pokušao sa zastavom. Ja sad idem kod Mete. Ide. Ti ćeš, znači, pozvaću te kad dođem tamo, pa ću da te uključim na zvučnik, da ti pričam da, kako da koriguješ. I kada gađeš. U redu. E, ajde, zdravo. Zdravo. Nadam se da ću ovo uspeti u onom programu za obradu videa da brzam. Da, puška je upucana sa JSB Diabolama Exact od 0,54 grama. Evo, ja sam danas to nešto malo isprobao. Ovo je luk, jedna manja glavica luka na 30 metara, znači nije problem da se pogodi. Na 20 metara je otprilike grupe su se standardizovale na između 15 i 20 mm. Za probu sam gađao na 64 metra krug limeni metalni prečnika 13 cm i pogađao ga svaki put. Duše, malo mi je zezao vetar, ali tu je bio taj krug, a on je tamo dole. Aj sad mi idemo još, znači. Evo ga. Zvučnik. Si tu? Evo me, došao sam do limenke. Okay. Limenka, evo je, dobro pivo, najjeftinije je bilo za ubijanje, greo to da se ubije neko drugo. Sad ću samo da probam da pokažem gde je on. Aj, mahni! Valjda će da se vidi. Dakle, 92 metra. Merili smo daljinomerom. Ajde, ja ću se pomerim, ti sad znaš, između četvrte i pete horizontalne. A ja ću da gledam ovde, ako mogu da vidim gde pogađaš, pa da te navodim. Ajde. Ajde. Pa čuo sam da je proletela, ali ne vidim uopšte gde udara. Ajde, probaj. Spusti malo za jednu crtu. Okej, znači na četvrtu? Na četvrtu, da. Pa ako čuješ da je proletelo, onda iznad. Pa zato i kažem da spustiš. Da, da. Kaži kad ćeš da pucaš, da znam. Za 5 sekundi. Dobro. Opet je proletela, ali uopšte ne vidim. Spusti još. Znači, moraš da spustiš da bi počelo da udara dole u sneg, da vidim gde je. Da, da. Na 3,5 sad. Ajde.
Čekaj. Mislim da je ovdje, pogledaj. Znači, pomeri. Mislim da je tu, čekaj da prođem s ove strane. Osjećaš da li ima malo vetra? Pa gledaj, tu jedan metar u sekundi pomera 15 cm. Moguće da ima nešto vrlo malo. Doneli ovu kutiju. Jaj, ispade mi. Sad smo doneli dakle kutiju da vidimo otprilike gdje pogađa. Ajde, probaj sad. Uf. Gledaj. Vidi ga. Joje. Ajde. Kaži kad pucaš. Ajde. Pucaj. Ajde. Visoko, evo ga. Moram da spustim, ne znam šta je to. Pored nje. Pored limenke. Desna ili leva strana? Pa evo sad ću ti pokažem. Jedna je tu, jedna je tu. To su ti dve najbliže. Mislim da je ova. U kutiju, ali ne vidim gdje. Ne vidim. Ne znam da li da okrenem drugu stranu. Čekaj da okrenem drugu stranu. Pa pogodak, ali... Ali šta? Je, nešto. Ne znam, negdje si je verovatno sa strane. Jel curi pivo? Šta? Jel curi pivo? Ne. Da. E, bre, možda si je... A čuo sam ono kao u limbe čvoknulo. Jeste, o, ali mislim da si je... E... Ček. Evo ga. Evo ga. U samo podnožje. U samo podnožje si je pogodio.